Familijo, vidimo se 21. marta u Beču. Replugged. Snimat ćemo spot za Nemam Alkidam. Tako da budite spremni. Naučite dobru reč. Obavezno. Žurka će da počne sa nama i završit će se s nama. Tako da nema predgrupa, nema ničega drugog sem THC-le familije, Saleta Ela koji će da vrti za vas i pre i posle. Nema šta da vam kažem. Ćemo ceo album, Vidimo se THC je više od repa. Tako je. THC je više od repa. Promovisat ćemo nove hitove, svi znate koji su novi hitovi. Tako da... Kod Mareta se javite, imate tu dole, znači broj telefona od Mareta, ostalo je još jako malo karata. Karte su ograničene, 300 karata već je prodato više od pola, tako da ostalo je vrlo malo. Jako više od pola. Javite se, dođite da idzujemo zajedno. Znate vrlo dobro, ne moramo mi sad da pričamo kako to izgleda kad mi dođemo u Beč. Biće show, biće zezanje, kao što to THCF i radi uvek i to svi dobro znaju. Vidimo se. 21. mart. Ćao. Ćao. Zašto nisam pričica, da letim daleko i da vidi na polju, čeka li me neko, prodaj, majko, konjak